Ova akcija traje, pokazuje veliko interesovanje građana. Idemo upravo po pozivu građana. Oni nam se obraćaju, šalju dopise, potpise i mi dolazimo. Otvaramo ekspoziture, oni daju poslovne prostore ili gde mi imamo naš, osvežavamo ga i počinjemo da radimo. Tu smo zbog njih. Oni određuju gde ćemo doći, ne mi.